U toku je realizacija programa obuke na radnom mestu koje sprovodi ZIP centar u okviru projekta Znanjem do posla. Aktuelni ciklus konkursa otvoren je za sve zainteresovane poslodavce do 20. aprila. Ovaj model obučavanja kadra za konkretna zanimanja sa mogućnošću zasnivanja radnog odnosa kod konkretnog poslodavca pokazao se izuzetno uspešnim, kaže Mira Zlatkov iz ZIP centra. Ceo ovaj model podrazumeva jedan celokupan proces koji pre svega tim mladim nezaposlenim licima daje podršku od samog nekog informisanja, obučavanja, prakse, povezivanja sa kompanijom. Sa jedne strane znači podrška njima, ali sa druge strane zaista i podrška kompanijama koje su upravo u potrazi za odgovarajućom radnom snagom. Povoljnosti ovog programa u pronalaženju budućeg kvalitetnog kadra koristi i firma koja radi u IT sektoru Rezolutesa. Vlasnik Adrian Dambar kaže da je program obuke na radnom mestu ZIP centra izvanredna prilika i za poslodavce i mlade ljude spremne da uče. U odnosu na Južnoafričku republiku iz koje dolazi, a koja ima zastarele modele traženja radnika, aktuelni konkurs nudi kvalitet više. Ovo je vrlo operativan program. Dobijate radnike zainteresovane za IT oblast, radimo sa njima i obučavamo ih za posao programera ili oblasti bliske programiranju. Ono što je za mene suštinski važno je da su oni tokom obuke bili izuzetni i uspešni. Tokom obuke dozvolili smo im da rade u oblastima u kojima su uspešni. Ovaj program je sličan obukama koje mi već koristimo. Svi smo svesni da je teško zaposliti kvalitetan kadar. Naši polaznici obuka su za sada pokazali znanje. Plan je da oni posle obuka dobiju posao. Zadovoljan sam kako se obuka odvija. Na obuci u Rezolutesi, koja je u Pirotu posluje od 2019. godine, u okviru ovog konkursa je 5 mladih ljudi. Polaznici obuka za sada kažu da su zadovoljni uslovima koji su im ponuđeni u sticanju novih znanja i veština. Videla sam ovaj oglas za konkurs preko Džabi Info centra i prijavila sam se. Imali smo obuku, sada smo na praksi do kraja maja i svi se nadamo da ćemo da ostanemo u firmi da radimo, verovatno. Da, apsolutno svime sam prezadovoljan, sve ekstra, lepo se družimo, mentori nas dobro uče i nadam se da kad se završi obuka da ću ostati u kompaniji. Koliko si spreman da negde i dalje učiš i da se dalje usavršavaš, ovaj posao to traži, u stvari sam IT sektor i sama IT industrija negde to nameće? Da, naravno, posle obuke, posle posla kad dođemo kući moramo obavezno sami da radimo još. Mnogi poslodavci konkurišu kontinuirano iz ciklusa u ciklus, kaže Mira Zlatković, što je još važnije po završetku obuka, veći procenat kandidata ostaje da radi i dalje. Poziv za kompanije koje žele da se uključe u ovaj program obuke i dalje aktuelan i završava se 20. aprila, tako da svi oni koji možda žele u ovom trenutku da se uključe mogu da nam se jave do 20. aprila da im pružimo podršku u konkurisanju, prijavi i pronalasku ljudi koji bi se obučavali kod njih. Mi ove godine, otprilike na godišnjem nivou, nekih 50 ljudi prođe kroz ove obuke, tako bi trebalo da bude i ove godine. Neke obuke su završene, neke u toku, za neke očekujemo odgovore i očekujemo pozitivne ocene komisije kako bi krenuli sa obukom. Isti model obuka na radnom mestu sprovodi se u okviru lokalnog akcionog plana zapošljavanja koje finansira grad Pirot. Grad je udružio sredstva i energiju sa Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja u realizaciji projekta Pružimo ruku teže zapošljivim licima, u koji je u ovom trenutku uključeno 15 osoba iz kategorije teže zapošljivih, koje obuke prolaze u 6 lokalnih kompanija.